pogleda, niš ne i, niš ne vidi, niš ne čuje, niš ne zna. Nikad bola, nikad sam, nikad slabo kumpanjan, ja ne zna ni kaj noć, ni kije dan. Ja ne zna ni kaj noć, ni kije dan. Od subote do subote. Bog daj zdravlje, dragi moji, i dobro vas našli u emisiji od subote do subote i ove subote. E, ove subote će... Jedan lipi pozdrav, dragi naši. I danas kad smo u kumpaniji udruge Istrijana, šior Ive Udović će mi reći čas se i opet tote kad dešava. Vajk ste u motu. Najprije dobar večer, drage Istrijanke, Istrijani, članovi i svi oni koji živite u lipoj našoj Istri. Pozdravljamo vas sa koncerta udruge Istrijana koja je organizirala, kako će je obećala, Odbor za socijalnu skrb. Moram pohvaliti koji djeluje unutra udruge Istrijana, jako ozbiljno djeluje. I u planu je da ovo lito organizira tri ovakva koncerta, a sav skupljeni dobrovoljni prilog će se dati udrugama sa posebnim potrebama. Ovaj put je to udruga cerebralne paralize. Alora, vaš odbor je jako vridan, ovo je prvi koncert ovega lita, još dva nas čekaju. Kako ste došli do udruge za cerebralnu paralizu? Pa, vrlo lako, vidimo ga i nažalost i suosjećamo s njima. Ja mislim da su oni jedni od najpotrebitijima, mada ćemo i u drugim udrugama razmišljati, a isto tako osnovali smo unutar udruge Istrijana jedan crni fond, takozvani, i taj fond će biti za najpotrebnije. Znači, imaju oni koji nisu možda bolesni, ali nažalost su teška vremena, i 100 kuna će im dobro doći da im damo iz tega fonda i pomoremo. Da, smo rekli da ni grdo vajka biti star, grdo je biti od potribe, a lipo je imati nikega kiti po more. Da vas pitamo, Ive, časte da naska za ovu humanitarnu večer prontali? Ma, za ovu humanitarnu večer, iako je vrijeme korizme, nismo slučajno organizirali sad, jer razmišljamo da je bilo lipo sada se ljudi odreknu jednega obruka i pomognu ovoj udrugi ili da kupuje nam robe na manjoj kus. Ali večeras nećemo još postit, večeras zahvaljujući našim odboru za poduzetništvo koji je skuplja, ima za is koliko ćete, i to je sve besplatno, za is i pit, zahvaljujući našim sponzorima, imamo u izobilju. Samo neka se ljudi sjete da bar malo pomogne toj udrugi. Eko, svaki po svojoj mogućnosti će tamo hititi u kašeticu, pa ćemo vidjeti do kraja koliko će se rivati skupiti. Hrane i pića smo rekli je, a čaj je od mužike. Pa od muzike, neka ne more nabrojiti, tu je pola Istre koji sviraju tu našu istrijansku kantu, imamo isto sastav Oledori, treba bi ih pohvaliti jer su oni bez jedne kune došli od srca svirit kad su čuli da je koncert za ovu udrugu. A i na taj način radi onaj odbor koji je zadužen za očuvanje istarske kulture, tradicija i te istarske kante. Treba bi pohvaliti Serđa Valića koji je predsjednik odbora za očuvanje istarske kante. Eko, pohvale svima, a mi gremo do predsjednice udruge za cerebralnu paralizu da vidimo ča nam ima ona za reći. Hvala tebe Novi što prati ovakve naše skupove i sve naše aktivnosti u udrugi Istrijana. Mi smo vajka tu. Hvala Bogu. Kod nas se dobro potroši. Mi imamo 60 članova, ali osim što imamo 60 članova, imamo jako puno roditelja koje mi rasteretimo sa našim aktivnostima. Evo sad odnedavno imamo novi prostor u Rojcu, imali smo otvorenje početkom veljače i jako smo sretni, ako svako mali dinar koji nam dođe, nam je super zato što možemo utrošiti u nove aktivnosti, jer sad imamo mista i volje za delat vajka. Eko, lipo je kad se Nikido misli vas, ali i vi ste pravi, jer i vi se domislite drugih. Pa domislili ste se i našega rođendana kad je TV Novaj. Negoća, mi se uvijek priključimo da budemo i mi korisni, jer mislimo da je to uvijek uzajamno. Energiju treba
treba uzvratiti u svakom slučaju. Ča vam poželiti čuda, lipe gadela, veselih aktivnosti i čuda šoldi u najkašeti večeras kada si moru ča više pomući. Hvala vam lipo. Evo, hvala vama puno. More, jedno pitanje. Sam čula malo prvojenu pohvalu za vas, reka je Šjorive Udović, da ste došli zajno za kantati, a ste čuli da je ovo jedna humanitarna akcija? Da, jesmo i mi smo inače i prije nekad, ima već dosta godina od kad smo i znali humanitarno i pjevat, a evo sad humanitarno i pričamo na mikrofon. Evo, to je lipo da se ovako odazovete, ovo vam nije ni prva ni zadnja, ali drage volje pomorete tamo kad i znate da se skupljaju šoldi za nikek ima, je potrebno. Je. Inače naš teritorij djelovanja u Rijeci, pa tako i humanitarno, ali evo ovo je znači prva humanitarna istarska stvar. Zove bande. Da. Ala šu dajmo sad jednu veselu. Evo, samo Kore. Specijalno za TV Novu. Serđo Valić poli vas nego Foškera. Serđo, ča bi reći? A kiki je upozna nego Foškera. A pa, Lora, ne... ja s tobom prvi put tamo. Znamo si bija prvi put, a njemu se više smijete. Znači, dopreš vrata ljudima nakon tega, ali dobro, nisu one zavili ni nas, ni tebe, ni mene. Vole oni i tebe i mene, je tako, svih volite. Da. Samo ča ja ne znam kantati, a reći ti meni kako je bilo tamo priko Lokve. Priko Lokve? Pa ču nisi bila s nama. O, Serđo Valić, dođi ni malo ti do mene, sad pok si se lipo raskanta, da ja tebe pitan. U kakoven odboru si ti i ča ćeš ti u ten odboru i na kufozu delati?
Ovako, presidente je rekao da moram biti u odboru za muziku, za našu kantu domaću, za besidu našu domaću. Da nikako ja znam dosta ljudi, to mi je i delo ok, poznan po cijeloj Istri od Buzeta, ne znam, Pazina do Koromačna. I tako da, kad budem mali te podružnice, kad budem mali družen, da ja te ljude skupim, da se druže i da sve to skupa još malo živne i da ga je pomalo naprijed. To eko, to bi onda tako trebalo, kad budu podružnice po Istri, da se najdu ti ljudi ki znaju domaću kantu, domaću besidu, domaće štorije i onda kako nike čajanke kad smo nikad delali, da bude druženje i da kaživaju, a mladi da uče. Ma je, bit svega tega u stvari je to druženje, da se čuje ta kanta, da se čuje ta roženica. I da se to prenese na mlade. I da se pomalo foši prenese. Ako se čuje, ako svaki dan malo pumpamo, ako se malo čuje, onda će pojiti naprijed. Ako se ne čuje, ćemo zatrti. Tako je. Ja vjerujem da će to, kako će reka barba Romano Lanča, je reka dok je i zadnji Istrijan živi, istrijanska kanta ne umre i besida, tako, ja vjerujem da će tako i biti. Sad udruga, mogla se zvati ovako ili onako, ali u svakom slučaju za pohvaliti je bilo kega ki to forsira, ki to voli, ki to daje vani, ki to sponzorira ili ne znam na koji način da donosi temu da to ča više i ča duže živi. Eko, hvala lipa i dobro delo. Hvala vam i gremo naprijed sviriti. Gremo, sam pisala da gremo i opet u Ameriku. Ne. Da ne bude da ja samo čakulan sa kantadurima, čemu je nega poslovnega čovika, Ame Rađikić, će mi reći svaki put na ovoj fešti Istrijani vas vidim. Vi niste Istrijan, a kako to podržavate? A gledajte, ja sam tote 31 lito i vajk sam da pomorem ako morem, a ja padam da morem, tako da svi ki moru neka dojdu, ni zabranjeno, treba dojiti, treba se dati od sebe sve, pokud tega lako dojde i tebi. Eko, i nije važno kemu pomoreš, važno je da pomoreš. Važno, jer ja sam tako počeo, ja isto nis niš ima, sam sam došao tote, sam sam učinio sve če imam, ja naravno i moja žena, ali ako se ne moviš, nećeš nikad imati. Ma joj, ma jako lipo mi te je čuti, daj mi pet, jer mi smo dugo prijatelji, nismo sinavi, ali kad mi ovako čak u lapu istrijanski, foš da te i u korijeru uzmen. Kuraja. Kuraja. Pokle, biznismena, došli smo na poetu, penzionata Istrijana, ki će mi ovako na pamet jednu svoju reći. Janko Crljenica. Da, Izmarčane. A šantula ama, čakulona, vrontuloža, stara i nervoža, vajka rabijana šantloana. U butiku vajk me slala, ma svaki put je obećivala. Sira ili pršuta, mongari dva šolda žuta. Ja bim jadan tekate kući pati breka, da bi spežu prija donija, mi regalo ponija. Ma šegava je ona bila, samo bi mi zapalila, kad bi spežal banku bi bila. I sešku živala, da je zadnji miljaš me dala, da bi mi dala pršuta ili sira, ma da nima pašade niko sira. Šantulo i šatika će pala, u butigu me napislala, ma hoj fioco, ma sandrigofjana, šantla moja, sad hote lipo sama. Tvoja šantula je kako moja fuma. Ču, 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 ben. Jušta, eko. Šinjorine moje, ja znam da je škatula zaprta, ali onako dvi beside su doprli ti ljudi jedno malo tako. Jesu, da. Koliko ko može, toliko da. Eko, ne šenjiva se, nego hiti unutra, pak koliko da, važno da dade od srca. Da, tako je. Sve je dobro. Sve je dobro. A znamo da će svaki šoldo dobro doći u drugi cerebralne paralize Istarske županije.